Mađioničari su oduvek bili misterija nama smrtnicima, tako reći. Oduvek su narod animirali svojim neverovatnim trikovima sa kartama, lopticama, vatrom i čime god stignu. Jednog mladog mađioničara ima i naš Novi Sad. On se zove Eugen i pokazaće danas neke prilično zanimljive trikove. Pa pre par godina izašao je taj mađioničar Dynamo, mnogi su čuli za njega i ja sam gledao njega i par njegovih trikova sam provalio i to sam bacio onako u školi malo s drugovima i vidio sam da mi to baš onako leži i tako sam dobio ideju i onda sam krenuo da učim i evo. Kao i pravi mađioničar, Eugen svojim drugovima ne otkriva kako izvodi trikove. On neće da mi pokaže zato što ne otkriva trikove sve. Pa sve sada retko ko može da provali trik, osim ako ja ne želim da oni nešto vide ili tako. Inače, jako teško se provaljuju trikovi. Ne znam, kada trikove pokazuje, obično na trećem sa timom, mislim, u početku sam se stvarno trećivala, tela sam ih pokazuje, ali shvatila sam se previše ljutim i nisam posle tela dajem. Drugovi drugarice su prilično oduševljeni njegovim umećem. Jako dobar, zanimljiv, interesantan. Druže se godinu i po sa njim. Zajedno idem u srednju školu. Pa, sa Eugenom se družim skoro 2 godine. Od kada ja njega znam, on to uvek, od uvek radi. Njegovi trikovi su meni jako zanimljivi, ne znam, stvarno. Ne mogu nikada da provalim ništa. Družim se s njim skoro, ajde da kažem, pola godine. Sa kartama i njegovi trikovi su misteriozni jako, mislim teško je provaliti, on to kad uvežba i kad pokaže, nema šanse da provali. Kao što je učio preko interneta, tako na internetu i prati događanja vezana za trikove, ali se ne usuđuje još uvek da ide na neko od takmičenja. Na internetu, uglavnom na YouTube-u može se prikaže, često izbacuju takmičenje, ali do sad nisam baš nešto pokušavao da se ubacimo u takmičenje. U svakom džepu Eugen ima po neki trik. Ja, verujte mi, u svakom džepu on ima neki trik, u svakom džepu uvek on nešto kod sebe ima neki trik da pokaže, ali uvek. Uvek kod sebe nešto nosi. Uvek ću imati bilo šta kod sebe da udadim i to neki neverovatni trik. Ne biste verovali, ali za jedan trik potrebno je od 10 minuta do svega par sati da se nauči. Pa, trik se lako nauči, možda 10-15 minuta, ako je baš težak, da se usavrši par sati. Samo to, ništa više nije potrebno.